Ljudi ljudski, dobrodošli vi meni, braćo moja, u novi video. Halo, slušajte me ovako, ja vama sad reku kao inače šta radimo, međutim ja ne znam šta radimo. Šta radimo, budaletno, što sam zvao ovde? Šta je sad u pitanju? Slušaj, Impe pripremio jako bitnu stvar, slušaj. Kako znaš bitnu stvar? Znaš da seljak inače zove kad je u pitanju da se odbrani selo. E pa, ja. Opet ga treba odbraniti, ja. Nemoj mi to, Impe, rad, nemoj mi to, brate moj, rad, molim te, ljudi, halo, pa jel moguće ovo? Pa jel moguće ovo, lajkujte ovaj video. Idemo na ovom klipu 26.722 lajka. Ne pitajte me zašto, ali idemo toliko lajkova na ovom videu. I obavezno lupite taj subscribe i upalite to zvonce. Šta kažeš ti? Skontat će ljudi zašto toliko treba lajkova. Aha. Ali nije to ni bitno sad. Slušaj me, ovako nego, me slušaj. Hajde, ovdje imaš ovaj armor. Uzimaj ga, definitivno će ti trebati. Stavljaj ga odmah na sebe. A što nije dijamantski armor? Mislim, bojim se ovaj... Zato još jedan armor. Pa znam, zato ti kažem, mislim, što nije dijamantski, jel to znači da su jaki protivnici neki? A evo, otvori česte, sve će biti jasno. Ja, ljudi, šta je ovo? Uzmi sebi što ne pola hrane. Uzmi sebi ovam ove jabuke. Hrane, dobro. Ja. Jabuke, evo, I to je. Jabuke uzmi sebi, jabuke. Aha, izvini, nisam jabuke uzao, dobro. Hrane ću uzao, uzmi sve ovo što ti je ostalo. Pa ti je rekao pola da uzmem od ovog, ja uzao pola. Ništa si ne brin, uzao sam ja pola. I, šta, i uzmi jedan nether star. Jedan, ne više, jel? Dobro. Ne više, jedan. Evo, uzao, ja sam. E sad, odavde imaš ovdje DNK. Bilo koje životinje. Imaš DNK Creepera, imaš DNK Hoglina, imaš DNK Endermana. Ma neću ti više ništa objašnjavati, ti uzmi dva. Vidi, joj, pa ne znam šta bi prije. Joj, pa pazi, Impe. Pazi, možda da uzmimo Creepera i ovog Hoglina u razlogu. Ajde. Evo, uzao, ja sam. Bravo, konjino jedna. E sad dođi ovamo. Vidiš ovo ovdje, jel ti, sad bar malo jasno. Jao, opet platforme, jel opet moram bacat ono, ja ljudi moji, pa ja ne mogu da vjerujem. Halo. Impe, budi još strašniji od one koki, ubiću brašnu u tebe. Sad bacaj. Šuti, evo bacam. Tako. I to, sad se odmahni konjno jedna i budi spreman. Šta je, jelo? Joj, vidi ovo, šone, šta je ovo, jel prvo ćemo sunati? Slušaj, prvo me podsjeti malo na ovcu, pa na bika, pa... Pa šta je sad? Zašto neka čudna ovca, a i bik zajedno? Vidi, pa neće ovo ništa. Pa, misliš da neće, konjino jedna ubila te odmah, ali nema veze, sreća ti. Jedno što mi nisi rekao. Pa što mi nisi rekao da će onako lako da me ubije? Pa ti goviš neće mi ništa, ali ako tako izgleda životinja neće ništa, e pa malo sutra. Pa Impe, brate moj, pa ja ne mogu da vjerujem, jel, joj pa živo ovo čudo. Ja šta je nego živo, dva puta ja mislim može da pukne samo. Nemoj lagat, konjino jedno. Evo da ti bižaš, imaš bov, imaš bov. Impe, imam bov, buraz moj, alo. Pazi Impe, što, vi gleda brzo. Oj, ovo zna biti brzo, konjino jedna. Impe, polako. Nemoj samo u selo, slušaj, nemoj samo u selo jer tu niš cijelo selo. Ne! Oj, opet me upio. Ti smatan, ali evo puklo je ono, puklo je ta životinja. Oooo, pa ja ne mogu da vidim, Impe, bolam, pa ti da si vidio kojom te to u mene brzinom stiže, pa se te... Pa šta ja znam, nisam kontu da će onoliko brzo da bude burazeru moj. Jesi spreman da mi nastavimo? Pa spreman sam da nastavim, ali znaš šta se bojim burazeru? Šta se bojiš? Pa ako je ova prva životinja ovakva, kakve su ove druge, mislim, životinje? Pa ne znam, dođi odaberi pa da vidimo, hajde, koje ćeš sad? Ajoj, pa ne znam šta bi prije, ajmo ovaj Enderman, joj Impe, to se može teleportovat, garant, dobro. Pogotovo Guardian, ovam, isto mjesto. Dobro, a pogotovo Guardian, pa to može i u vodu, Šone, pa Enderman koju može u vodu, znam što. Jooo, Rocky, ajde, bacam, idemo, hopa. Opa, ne, stani. Ja, opa, hajde, rokim. Čekaj, opa. Bravo, konjino, bježi. Bježi, op. Šta je ovo, ovaj? Pa neće ovaj ništa. Pa jel, sutra neće, nemo, može li se strijelom gađat? Može, e tu je dobro. Jel može, jel? On nas ni ne vidi. Aj, aj. Gdje je Impe? Aj, evo ga ovdje kod mene, Šone. Mene, stani, ja moram da jedim, Impe. Dobro je, pred tebe. Dođa. Aj, ne, nemoj, malim put da me rokneš, bježi. Impe. Aj, vidi, Impe, ali znaš šta kontam, da je ovo dosta opasnije u vodi, na primjer. Dođi da vidimo, dođi da probam, hajde. Ovaj ne napada nešto, Bog nabora. Ne napada, eto malo sutra, vidiš kako napada tek u Guardian, znaš. Napada, jao, ništa u meni srca ne skida, bora. Pa ovaj je lagan bio, bolan, zaubiš, šta je ovo, je smiješno nešto. Beba neka bila izgleda.
Pa tu beba. Kakva beba ništa, ovo se ne može poreći sa onom prvom životinjom. Ajmo dalje, ajmo dalje, idemo odmah na sljedeću životinju. Aj sad ti. Aj sad ti, ja uzeo item frame-ove, uzeo sam sve, evo ti ovo. Bacim samo životinje. Ajde, bacio sam ti, aj sad. Znači. Ajde bolan, rođen spreman, ljudi, lajkujte ovaj video ukoliko još uvijek niste, jer sad je pravo vrijeme što bi se reklo. Ajde im padine, brate moj, bacaj tu. Jedna, ajde, druga, ajde, dobro. I treća. E, konju jedan, pa mogu sve zajedno bacit na kamar. Tan, konju jedan, idemo jedna, idemo druga i treća. Pa što ne radi ova životinja? Pa kako neće puta letka jedna? Stani, evo ga, op! Evo ga! Šta je bilo, pa što nije radilo? Pa nisam lijepo bacio. O! Evo, šta je ovo? Impe, čekaj. Iron Golem koji ima rep. I ja, stani da vidim. Pa hila! I! Ooooooo! Nešto, brzo Impe! Što je brzo ovoliko? Nemam pojma, vidio je golme. Imper, ne mogu da ga gađam strijelama, bro. Evo, mogu ja. Jo. Joj. Imper. Evo ga, pogodio sam ga. Moraš malo niže da gađaš. Bježi. Bježi, Imper, dođi vam, znaš kako ćemo im padne. Da nađemo možda Iron Golema, pošto smo mi već u selu. Kontaš. Šone, gdje očko? Pazi. Može da letim. Borgajt može da leti. Oooo, može da leti, nemoj ga gađat da vidi. Oooo, Impe. Oooo. Jed ja. Odbac me, 3 metra me odbaci po razdormu. Da vidiš kako leti. Pa, vidi sad ovdje. Ajde, čekaj. Samo gledaj na F5. Ne leti, evo gledaj. Sad čekaj, evo ga vidi. Oooo, vidi ga. Impe, ovo nije normalno, nije Impe. Bježi, pusti ga meni. Idi jabuku iza. Sprišla se, ne brin, imam ovaj energy. Sad, hajde će umreći. Mali, opa. Mali, dođi vam mali, opa. Bježi jebem ti ovu travu kad je vidim, znači. Hajde će umreći, šta? Ne, vidi ovu burazno, ništa o meni. Pusti nek me udari da vidim šta će desiti. Aj. Mene je targetovo, mene. Pa ne, jo, Impe. Udarima, nije on meni ništa, Bog zna, srca skinuo im padne. Zato imamo ovu jabuku dobro. Znaš šta bi ja volio, Burazmoj, kad ubijemo ovo stvorenje, da spawnujemo jedno 5 komada onih prvih životinja. Nema potrebe jer ćemo spawn... Šta je ovo? A, dobio sam nazad ovo čudu. E pa to Šone, spojit ćemo životinju od svih ovih 6 životinja, jesi spreman? Ne, pa jel moguće to uopšte, jel moguće? U majke ti. Dođi ovamo da ti Impe pokaže, dođi Šone, znači sam da vidi ovo. Tebi treba jedno ovo, treba ti jedno ovo i treba ti, čekaj šta ti još treba? Pa šta ja znam šta, aha tu. I uzme na Nether Star što je ostao tamo. Jel ima u često ovamo i dalje? Ja mislim da ima, tako da hajde da vidimo. Sad ćemo da vidimo. Šta si rekao, nisam te čuo, nešto si me prekinuo. Ja mislim da je bilo 4. Aha, stani, ima još jedna. I bacim ovu. Okej. Ja buku odmah stavim. Boga. Gdje ovo? Impe. Gdje ovo, koliko je? Ovo i pucaj, o Impe, što me ne ganja? Impe, upomoć. Upomoć, Impadine. Evo, pomaći, koji to tebe ganja? Ne, ne ganja, ljudi. Nemoj. Stani ga. Dođi vam Impe. O, jes ti to poginu? Nisam, dobro, živ sam. Sam ga udaraj, sve će biti kako treba. Ne mogu ni strilom da ga pogodim kako treba. Ne skidamo mi njegu ništa. Kad me ne ubi! Oooo, vidi ovu. E, ma, dobre. Živ sam. Impe. Sad ga. Stani, oj, buraz moj, ali pazi, znaš što sam primijetio. Znaš što sam primijetio? Oj, pazi. Uuu, sad me već počinje opasno udarat. Ja sam primijetio. Ne! Jesi mrtav? Ma ništa nisam primijetio, nisam mrtav, jedim ja... Uuuu, ovo je bilo zaplak. Roknuli smo ga. Stani. Ajde. Na telo malo. Ajde. Jedan hit. Ajde. O, bravo. Jesmo ga ubili. Konj, jedan ti izga roknuo na kraju. Pa ja ne mogu da vjerujem, ali slušaj konjino. Ja mislim da mi nismo imali ovih jabuka i ovaj armor, da bi ovo bilo prosto nemoguće da se ubije. Oj, brate moj, znači, jel to, jesmo odbranili ovo selo, koliko toliko? Evo što smo dobili, eto. Što je? Dobili smo ovaj moć. Što, pa stani, ja imam još jednu, imam dva ova čuda.
I šta sad kako? Aha, dobio jedno ti, jedno ja. Aj, joj. Jesi se teleportovo. Teleportujem se, jel moguće ovo? Šta to radiš, bro? Pa, ovako se osjeća Enderman, buraz moj. A ja jesi vidio, nemoj da se teleportuješ, što se nerviraš. A šta mi mogu kako da pucam ono čudo, a? Vidio ovo, molim, čekaj da te ja roknem. Vidj, ne mogu te udariti. Koga ćeš ti roknut, budalet? Nemoj, možeš da pucaš, možeš sve. Dobro, dobro, ljudi moji, sve u svemu ovo djelo je jako, jako zanimljivo, mislim djelovalo je zato što je sad ovdje kraj ovog videa. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali, ukoliko jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe i to je to, veliki, veliki, pozdrav, da vidimo se, čujemo uskoro, boj!